dragi gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Kulturiška na kanalu Srpske naučne televizije. Ja sam Sara Jovanović, moja današnja gošća je operska diva Ana Sinicki. Veliko mi je zadovoljstvo što je Ana danas moja gošća. Ona je rođena u Beogradu i ovdje je završila osnovne studije solo pevanja na Akademiji lepih umetnosti, a pored ove diplome također je stekla još dve, i to je za menadžment umetnosti, kao i bankarstvo i trgovinu. Nedavno je bila i promocija njenog prvog albuma Mi Alma ili Ti moja duša sa 13 numera na 7 jezika. Sve ovo zaista dosta povoda o kojima ćemo danas razgovaram sa Anom i vjerujem da će biti jedna zaista interesantna emisija. Ana, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam. Kao što sam rekla i u najavi, zaista mi je veliko zadovoljstvo što je danas moja gošća, što ćemo da razgovaramo o vašim nekim muzičkim početcima, vašoj zaista bogatoj karijeri, ovom prvom albumu, zaista je mnogo tema. Jedan možda, na primjer, da krenemo, vi ste na neki način vaše porodice, porodica lekara, ali ste se također bavili muzikom, tako da ste vjerovatno od nekog najranijeg djetinjstva imali taj dodir sa muzikom, što je možda i naglasilo da će se time baviti u budućnosti. Pa tako je, jako potičem iz porodice lekara, mi smo svi muzički obrazovani. Moja majka je završila muzičku akademiju, također moji brat i otac sviraju gitaru, mama klavir i svi imaju tu muzičku podlogu. I mi smo od mojih najranijih dana se kod nas u kući sluša svakakva vrsta muzike, naravno ona kvalitetna i dobra. Kažu da je dobra ona koja opstaje kroz vekove i decenijama. Tako da sam ja od uvek voljela različite žanrove muzike. I mi uvek kada se nađemo zajedno i pevamo i sviramo u društvu i to je nešto najlepše što nosim iz porodice. Pa neko taj neki spoj kultura kod vas u porodici je možda neko proisteklo posle i onaj žanr muzike koji vi danas pevate. Baš interesantno mi je bilo na vašoj promociji kad su vas najavili da ste po majici Makedonka, po ocu Ruskinja, po vaspitanju, da kažem, Srpkinja i Beograđanka. Tako da neko spoj tih različitih kultura kao i jezika, vi ste, da kažem, poliglota 7 jezika govorite. Tako da zaista nekako to je možda i uticalo na taj neki pravac koji vi danas pevate. I vaš repertoar se otprilike od kojih, da kažem, muzičkih žanrova i vrsta sastoji? Pa, evo, kao što sam rekla, različite žanrove od uvek volim da slušam i da pevam čak na mojim nastupima. Ja jesam operska pevačica, ali volim da ubacim uvek i neke španske melodije ili francuske šansone ili napolitanske, italijanske pesme. Tako da, ovaj CD, baš promocije koju ste i prisustvovali, jeste spoj različitih žanrova i kultura u jednom albumu. Dakle, imamo brze španske melodije, imamo ruske ciganske melodije, to je meni jako drago i bitno da sam i se istakla i kao kompozitor na ovom CD-u i tekstopisac za većinu numera. Znači, pored tih španskih brzih imamo ruske, imamo i taj stil bocellija, znači i il diva, baš onako pravi crossover, kako zovu, prelaz preko, znači spoj klasične i popularne muzike i to je bio moj cilj da napravim jedan CD koji je za širu publiku, dakle za širi auditorijum, za ljude koji možda nikad nisu imali prilike da čuju operski glas, ali da eto, malo im se približi na neki način, da možda žele da odu i na opersku predstavu. A za ljubitelje klasične muzike ovo jeste svojevrstan mali iskorak, neko osveženje. Kada govorimo o vašem obrazovanju, postavljamo naravno da se vratimo i na album. Kao što sam pomenula i u najavi, završili ste solo pevanje na Akademiji lepih umetnosti u Beogradu. Pored te diplome su proistekle još dve iz menadžmenta umetnosti, bankarstva i trgovine. Prvo, te dve sfere su nekako drugačije sprazali. Zašto ste se prvo odlučili, kako je došlo do toga da završi s jedne strane, da kažem, muzikom da se bavite, s druge strane da to budu bankarstva i trgovine? Dakle, ja sam prvo krenula na muzičku akademiju i bankarstvo i trgovinu. A onda sam na trećoj godini studija poželjela da se približim još više muzici. Nekako sam shvatila da ću se najviše baviti pevanjem, dakle umetnošću. I onda mi je menadžment umetnosti bio neki prirodan izbor da se približim još više toj oblasti. Onda sam se prebacila i na menadžment umetnosti, položila tu razliku ispita i direktno otišla na treću godinu i uporedo završila sva ova tri fakulteta. Kasnije je usledio i poziv za magistarske studije u Americi na univerzitetu Yale, koji je, znamo, jedan od najprestižnijih, ako ne, to jest najprestižniji univerzitet na svetu, zajedno sa Harvardom i Princetonom. I zanimljivo je da, eto, u umetnosti ne postoje neke granice, da
da sam ja nakon svih rokova za prijavljivanje poslala sasvim slučajno moj snimak toj profesorki pevanja i ona me bukvalno 3 nedelje pred audiciju pozvala da dođem na samu audiciju da bih bila primljena na magistraturu. I sve je nekako išlo jako brzo i spontano. Znate, kad se neke stvari dešavaju zato što baš to mora da se desi tako, i sve je išlo kao podmazano. Jako brzo sam dobila i vizu i sve papire i prijavljivanje sam bukvalno i tamo odradila umjesto odavde. I tamo sam se osjećala u Americi kao kod kuće, zato što sam imala veliku podršku i profesora i okoline. I te godine sam ja jedina primljena iz Evrope, to jest iz celog sveta praktično. Ostale kolege su svi bili iz Amerike, samo sam ja bila van Amerike. Bilo nas 8 u klasi i to je bilo na stotine prijavljenih i na stotine znači ljudi koji je došlo na samu audiciju. Prosto to je neki božji dar i moj glasovni, a i da se takve okolnosti naprave, da ja se nađem u takvoj sredini gdje se radi sa najboljim u toj struci, sa najvećim zvezdama koji su sa nama radili od prvog dana kao da smo profesionalci. I od prvog dana smo bili na sceni. Dakle, to je iskustvo koje je neprocenljivo. Znači, od prvog dana nastupamo, imamo i koncerte i operske predstave i master klasove sa zvezdama operske scene. I moji kasniji nastupi tamo u Americi su samo bili jedan prirodan nastavak svega toga. A kako je sledila posle, da kažem, tog usavršavanja u Americi? Kada je sledila neka odluka da li želite ili ne da se vratite? Znači, vi ste posle tog završenog perioda na Yale-u vratili ovde. Kako ste se odlučili? Da li je možda bilo možda neke odluke da li ostati tamo ili se vratiti? Pa ja sam neko vreme nakon studije živela u Americi i nastupala, ali sam poželjela i da se u Evropi dokažem. I da, svi misle da se ja vratila u Srbiju, ja sam se u stvari vratila u Evropu, zato što sam ja odmah nakon Amerike se preselila u Italiju, u Milano, i tamo sam živjela nekoliko godina i dalje idem često. Znači, živim na toj relaciji Beograd-Milano. Nekako mi je to plus pomoglo, znači i boravak u Italiji je za mene jako bio značajan, jer to onda neka nova sredina, nove kolege, nove produkcije operske, i tu sam imala dosta iskustva radnog. Jedna od za mene najznačajnijih predstava koju sam pevala jeste Pepeljuga od Gioacchino Rossinija. Tu smo imali turneju po celoj Italiji i puno koncerata. Ali eto, željela sam ipak da uradim, da nešto ostavim za sebe, neki pisani trag, i to je baš ovaj CD o kome pričamo danas. Da, evo, kada smo već došli od priče o CD-u, znači CD Mi Alma na španskom, znači na srpskom Moja duša, da li možda nekako i govori o tome da ste baš iz duše pisali, s obzirom da ima dosta vaših autorskih, da kažem, numera, baš onako da ste iz duše radili na tome? Tako je. Ja sam se potpuno posvetila ovom CD-u. Za mene to je jedno novo, sasvim novo iskustvo, novo otkrovenje, jer nisam samo izvođač, znači nisam samo pevač, nego i kompozitor i tekstopisac. Posvetila sam se tome baš zato što je to nešto moje lično, što nije samo opera, nego spoj više žanrova u jednom. Znači, sve ono što od malena volim da slušam i da pevam na mojim koncertima, takav žanr sam htjela da se pojavi i na CD-u. Pa li sad hvala što je napravimo kratku pauzu da pogledamo spot za numeru Tu Amor, pa onda se vraćamo u studio i vraćamo. Da, to je to Tu Amor, spot smo radili u Makedoniji. To su jedne žive boje i sve onako ta vesela okolina i sve ono što ja volim i što predstavlja baš i Španiju. Muziku je napisao Nemanja Antonić, producent mog CD-a, a ja sam napisala tekst na špansku. Sjajno, su numere sjajne, ja sam imala priliku da je čujem, tako da će sigurno uživati naši gledalci. Evo, sad imate priliku da pogledate numeru Tu Amor sa albuma Mi Alma Ane Sinicki. Thank you.
quieres, dime, amor mío, mi pasión. Yo quiero solamente tu amor y tu corazón. Dime palabras dulces que quieres estar conmigo. No dejes que la distancia sea nuestro enemigo. Porque tú verujem da ste uživali u numeri Tu amor. Sada se vraćamo u studiju gdje razgovaram sa mojom današnjom gošćom Anom Sinicki. Ana, evo zaista divna numera Tu amor. Verujem da ste uživali gledalci. Malo pre ste pomenuli da je muziku radio Nemanja Antonić, mladi kompozitor, i nekako je ta vaša saradnja vrlo značajna na ovom albumu Mi i Alma. Tako je, tako. On je napisao te vodeće numere na mom CD-u, dakle komponovao je muziku za nekoliko pesama koje su meni najbitnije na ovom CD-u. Jedna od njih jeste i Mi Alma, ili pošto imamo i na srpskom i na španskom, na srpskom je Za tebe, na španskom Mi Alma. Ja sam tekst napisala za obe numere i također i baš ovo pesma koju smo čuli, Tu amor, je predivna jedna španska melodija, i on nije samo kompozitor, on je i tekstopisac i pijanista, i producent, i pevač, tako da smo nas dvoje stvarno našli jedan zajednički jezik, jer nije lako operski glas staviti u službu tih popularnih aranžmana, i to ovdje niko još nije radio na ovim prostorima, i meni je bilo teško i da nađem ekipu, to je tim koji će izneti ceo ovaj projekat, i u njemu sam ga našla. Da, po tome je album zaista specifičan, što ste vi jedina s ovog, kažem, operskog pevačica s ovih prostora, da je sad radila neke druge žanrove i drugi tip pevanja. A kako se vama čini, na primjer, koliko vam je drugačije kada, da kažem, pevate nešto što je opera i nešto drugačije? Koliko se razlikuje, da kažem, to kada vi lično radite taj pravac? Pa za operske predstave je potrebna visoka spremnost, psihofizička, dakle, samo o tome treba se raditi, o pevanju i tom scenskom nastupu. Tu nema toliko možda ni medija, najava, koncerata, i to prosto te ulogi se spremaju mjesecima. A ovaj pravac je za širu publiku, i tu svašta nešto se uključuje, i taj scenski nastup, i šta ćete da obučete, i sa medijima, kontakt, prosto je malo širi dijapazon, jako puno stvari se tu prepliče, a u operskom pevanju ste najviše fokusirani na glas. Evo je samo promocija vašeg albuma je zaista bila interesantna zajedno sa tim nekim, da kažem, efektima i plesnim i samim vašim nastupom sa muzikom. Ja volim, da, ja uvijek volim da na nastupima ne stojim samo uz klavir ili u jednom mjestu, nego da napravim uvijek neki spektakl, neki show. Da publika stvarno ode zadovoljna, jer danas je sve postalo multimedijalno. Svi očekuju nešto više pored pevanja. Na novim albumu su zaista se vredni radili, neko su uložili zaista cijelo sebe s obzirom na to da se zaista posvetili kako promoci, tako i cijelom nastajanju albuma. Šta je ono što je vas tokom nastanka albuma najviše inspirisalo, i šta vas je inspirisalo i u stvaranju, da kažem, tekstova, muzike, posle kada ste pevali sve te numere? Pa, najviše me inspirisalo moje poreklo. Evo, na numeri, na primjer, Skaska, koja je tom ciganskom, ruskom ciganskom stilu, stvarno sam se vratila unazad godinama, i nekako sam odatle istrpela snagu i inspiraciju da napišem takvu jednu melodiju. I tekst, prosto, za mnoge numere koje sam napisala, je sve, ima nekih i autobiografskih nota, kao što je Za tebe, pesma koja vodi ceo CD. Dosta toga pisci vuku iz prošlosti, iz svojih iskustava, ili se stave u situaciju nekih drugih ljudi, i odatle praktično kao kad glumac se stavi u cipele neke druge osobe, onda on je već neka druga osoba na sceni. Tako i mi pišemo tekstove, uvek crpimo
iz drugih izvora, ali ove koje su meni najbitnije, kao što su Skaska i Za tebe, te tekstove sam bukvalno iz prošlosti, iz moje prošlosti, iz mojih nekih jako bitnih iskustava izvukla. A postoji li možda neki jezik od ovih koje govorite, na kojima onako najviše volite da stvarate i na kojima najlakše pišete? Pa više njih je. Recimo da italijanski mi je najbliži i za pevanje i za pisanje bio. Dobro, naravno srpski jer je jezik koji svakodnevno koristim. Italijanski je posebno interesantan jer odatle nastaje opera i on je najlakši za pevanje. I nekako mi je bilo jako drago i da sam napisala takav jedan tekst koji je baš onako u prevodu zvezdan. Dosta tih elemenata ima sunce, meseca i tih zvezdani put. Puno interesantnih simbola koji svi upućuju na ljubav. I baš sećam se jednom kada su najavljivali jednu italijansku grupu na Euroviziji, voditeljka naša rekla o čemu bi Italijani pevali ako ne o ljubavi. Tako da su i pesme, evo i moja pesma koju sam napisala, Stele d'amore, na CD-a broj 13, omiljeni broj, i ona baš peva o toj zvezdanoj ljubavi. A vi inače sebe nazivate slovenskom dušom. Sad, kako bismo objasnili to, možda da kažem te neke slovenske jezike koje govorite i sve to muziku koju da, pevate? Da, zbog porekla mog rusko-makedonskog, a odrasla sam opet u Srbiji, rođena sam ovde. Mislim da ne bi trebalo praviti neke granice, da li neko Srbin, Makedonac, Rusi. Ja nekako to volim da uvek kažem, mi smo svi slovenske duše, široke, emotivne, strastvene duše. A koje su neke nagrade sada možda najznačajnije? Bilo ih je u vašoj karijeri, a koje je možda vama onako najbliže i najemotivnije ste možda doživjeli i dočekali? Pa jako mi je bila draga nagrada u Rusiji, na festivalu u Tveru, gde sam u konkurenciji od 400, mislim, učesnika osvojila treće mesto kao solista sa minimalnom pratnjom. Nekako je to bio baš jedan vetar u leđa meni. Da od toliko učesnika, eto, ja dobijem nagradu. I to je bio festival posvećen ruskom repertuaru, ali takođe i slovenskom repertuaru. I jedna od pesama koju sam otpevala je bila i Tamo daleko. I njima se to posebno dopalo, eto, baš su onako bile ovacije. Drago mi je stvarno da se mi ipak razumemo među sobom i Srbi i Rusi, da tu uvek postoji jedna spona. Neka povezanost, da. A kad ovako zamišljate nešto što biste volili da vam se desi u vašoj karijeri, postoji li možda neka scena ili neko delo gde biste, na primjer, volili da zaigrate, zapevate? Pa, ja bih sad, evo, voljela najviše u ovom trenutku u Australiji da pevam, ne znam zašto. To se menja uvek, neke želje, ali možda zato što je tako daleka i nisam nikad ni bila u Australiji i voljela bih stvarno jednog dana i tamo da nastupim. Da, Evropa je tu, to sam već videla, iskusila i pevala sam na mnogim scenama i Amerika takođe, ali eto, možda Australija sad nešto novo, neki novi izazov. Da, naravno, tako da, eto, nikad se ne znam, mislim, vjerojatno će to neko skorije budućnosti da se desi. A kada govorimo o konkretnim planovima za dalje, ovo da kažem, bile promocije albuma, to je nešto sad aktuelno, verujem da će biti neki novi nastup i koncerti koji će da proprate sve to. Šta su neki planovi za neki naredni period, sada što već znate? Da, pa evo, nastupaću prvo na Danima Beograda, festival posvećen na Beogradu, to je posle Uskrsa, 17. i 18. april na Kalemegdanu. Prvi koncert će biti posvećen na poeziji, a drugi je sa orkestrom, umetničkim ansamblom Vojske Srbije, Stanislav Vinički, gde ću nastupati uz najveće zvezde naše i popularne scene, estradne scene i operske scene. I to će biti jedan veliki, značajan koncert. A nakon toga, sa mojima samo koje sam ja osnovala, planiramo isto koncerte po cijeloj Srbiji i u inostranstvu. Tako da zaista su sjajni planovi pred vama i svašta nešto novo. To je sada, eto, pošto je promocija prošla i prosto bih hvala da svi slušalci čuju što više pesme sa ovog mog CD-a koji se zove Mi Alma, znači Moja duša. Takođe,
sve te pesme se mogu čuti i na mom sajtu www.anasinicki.com. Prosto meni je želja da što više slušalaca čuje te pesme, da se čuje i neka druga vrsta muzike na ovim prostorima, nešto novo, kvalitetno, a opet za svakoga. Da, tako da, koliko misle da fali možda kvalitetne muzike, posebno na našim prostorima? Pa mislim da fali, zato što su klasična muzika, primjer, najmanje zastupljena u medijima i to bi trebalo da se ispravi što pre. Mislim da je samo do medija da malo puste i tako druge vrste muzike na svojim kanalima i da bi slušalci ti jako brzo prihvatili. Prosto je... Navikli smo se na jednu vrstu muzike, najviše. Ove druge su malo, još da kažem, se trude se, ali bilo bi dobro što pre da budu zastupljene podjednako sve vrste muzike. Evo, vi to radite, također mi se trudimo da propratimo, tako da se nadam da ćemo kroz neko vreme naravno da bude i više ovako kvalitetne muzike. I hvala vam, Ana, zaista na ovom razgovoru i na vaše priče koju ste podelili sa nama. Ja vam zaista želim mnogo sreće i novih uspeha u budućnosti, da bude i dosta novih numera, albuma. Mi ćemo naravno da propratimo sve što budete radili. I hvala vam još jedno. Hvala i vama puno. Eto, želim svim slušalcima što više lepe i kvalitetne muzike. Bilo da je to moja muzika ili neka muzika koja traje dugo. Evo, bilo bi lijepo možda da uz muziku na neku vašu numeru i završim ovo, da kažem, ovu emisiju, pa šta bi predlažete da pustim evo za kraj, nešto po vašoj želji? Bilo bi lijepo evo da čujemo sa promocije pesmu Skaska u rusko-ciganskom stilu, onako podigne ljude za kraj. Može, hvala vam mnogo. Hvala i vam. Hvala vam što ste pratili ovo izdanje emisije Kulturiška. Verujem da ste uživali i u razgovoru kao i nekoj muzičkoj pauzi, a evo i za sam kraj nešto od Ane. Imat ćemo priliku da čujemo jednu numeru sa njene promocije, tako da verujem da ćete da uživate i naravno ostanite, pratite program Srpske naučne televizije. Doviđenja. Ovo je jedna pesma pesmama dragog svog je dozivala. Tabor kreće i ona s njim, vatra gori tu je i njim. Konji jure, da li će stić, strast je svuda on dolazi. Ljubav je moja, za tebe jaka, kao i strast i vatra u cigara. Zaigraj sa mnom ljubavnu život nek bude nama pesma strasti i lom. Bjela ciganka pjesnju staruju ciganskuju, pjesnja viva storžena parnja svojim uzvala. Dobru konju i ona s njim, a konj grit tuti dim. Konj spiša, slišen zvon, strast vize prihodit on. Ljubav moja, k tebi большая, jaki огонь i strast ciganskaja. Tancuj sa mnoju, ljubavni tanec, нам будут песня радости вино. Любовь е моя, за тебе яка, кау и страсти ватра у цигара. Заиграй со мном любовну игру, живот нек буде нама песма страсти вино. Любовь моя, большая, как и огонь и страсть цыганская. Танцуй со мною, любовный танец, пусть не нам будут песня радости вино.
Hvala vam puno. Hvala.